To smo mi Balkanci veoma ljudi nezgodni. Prema tome, nama sve treba osim oružja. Ja se toga na neki način pribojavam da naoružavati Balkan. Bio sam na jednom prijemu pre neki dan gdje je bio veliki broj oficira i generala, u stvari Bosne i Hercegovine, Dan oružanih snaga. I onda pričam i razgovaram. I ja sad objašnjavam tim ljudima. Kažem, ljudi, shvatite kakav je naš mentalitet. Vi nas ne razumete. U osnovnoj školi, ako mene napadne neko ili mi nešto kaže, mi se potučemo. Dođemo u kući krvavog nosa. U srednjoj školi lomimo vilice jedan drugome. Na fakultetu već ide krvna osveta, čoveče. Za jednu reč, za bilo šta. To smo mi Balkanci veoma ljudi nezgodni. Prema tome, nama sve treba osim oružja. Nas treba razoružati. Potpuno. Nama ne treba nikakvo oružje. Mi ako ne budemo pametni i prodamo sve što imamo, ne mislim Srbija sama, nego ceo region, i među sobom se družimo i ekonomski napravimo jednu ekonomsku uniju, da je tako nazovem, nikakva Jugoslavija, nikakve gluposti, nikakva braća i tako dalje, to ne postoji. Samo je brat onaj koga ti rodi majka i komšija koji je pored tebe i generalno ljudi s kojima živiš, tvoj narod. Sve drugo je, zna se šta, prijatelj i ostalo. I možemo da radimo sa svima, i prijateljima i neprijateljima, svi znamo gdje smo, ali nama samo to treba.